Stanovnici naselja Kamenjar u Sremskoj Mitrovici krajem 2020. godine dobit će nove komšije. Ovde je danas zvanično otpočela gradnja 190 stanova koje će pripadnici snaga bezbednosti moći kupiti po ceni za 50% nižoj od tržišne vrednosti. Kamen temeljac položili su potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva i infrastrukture Zorana Mihajlović, potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, kao i gradonačelnik Sremske Mitrovice Vladimir Sanader. Tako došlo vreme da se odužimo svim onim ljudima koji ne samo da su čuvali našu zemlju, nego i danas čuvaju i brinu o bezbednosti naše zemlje. I nekako je postalo već uobičajeno da svako malo započinjemo radove na nekoj novoj zgradi u nekom drugom delu Srbije. Drago mi je što je ovo šesti grad u kojem počinjemo radove, Sremska Mitrovica. Drago mi je što ćemo uskoro u oktobru početi radove i u Beogradu. Još mi je draže što će ljudi već za godinu dana u nekim gradovima da se usele u svoje stanove, kao što su Niš i Vranje. Ovde verujem za godinu i po dana. I drago mi je što ćemo rešiti ono što nije bilo rešeno decenijama, odnosno u prethodnom periodu, rešiti stambeno pitanje ljudi koji rade u vojsci i policiji. Grad Sremska Mitrovica je šesti grad u kojem je započeta izgradnja jeftinih stanova. Za 16 meseci, koliko je rok za završetak, ovde će nići 15.000 kvadrata stambenog prostora ukupne vrednosti 750 miliona dinara. Uvijek je lep dan kada počinjemo jedan važan projekat u kojem ljudi rešavaju jedno suštinsko bitno pitanje u svom životu. Krov nad glavom, osnivanje porodice. I to radimo za ogroman broj ljudi. Doneli smo odluku na inicijativu predsednika Vučića da to što smo uspeli da konsolidujemo našu zemlju, da je finansijski osnažimo, da ona bude danas zaista sposobna da to uradi, da to osete ljudi koji čuvaju naše živote, koji čuvaju bezbednost, sigurnost naše zemlje, koji rizikuju svoje živote u svom svakodnevnom radu. Ministrima je ovom prilikom predstavljen projektni plan izgradnje po čijem će završetku mnoge porodice rešiti jedno od najvažnijih životnih pitanja. Ovo znači za nas puno. Pre svega što znamo da država Srbija misli na nas i što će mnogi od nas rešiti stambene probleme u ovom gradu. Prilikom polaganja kamena temeljca, gradonačelnik Sremske Mitrovice Vladimir Sanader izrazio zahvalnost što je ovaj sremski grad uvršten u projekat izgradnje jeftinih stanova i naglasio da je ovo veoma važan segment za grad kao regionalni centar.